Hajmo u kuću. Ljubo. Pozovi ostale. Goco! Ajmo u kuću, došao mentor. Poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih vam ovako pružio ruku. Dobar dan i srećan rad. Hvala. Hvala. Poštovanje, kako ste? Gazda. Dobar dan. Jesi gazda? Jesam. Čestitam ti gazdovanje. Hvala. Ajmo za sto. Dobrovoljno sam se prijavio da čistim podove i to mi nije teško palo, samo neku već polovinu sam obrisao. U tom trenutku je došao Proka, rekao je da održimo neki mini sastanak, spustile se stolice, svi su gazili tamo gdje sam to oprao. Prekinuo se nas kad je najslađe. Ma opušten. Ako je opušten onda. Ajde pogađamo šta je. Ajde se sve, znači nije ništa. Ajde pogađamo šta je u fišeku. Ljutemo moje. Semenje za njivu. Idemo redom. Seme, kukuruz. Luk, zelene salata. Mislim da je nešto da se nešto da radimo. Svi ste rekli šta ste imali, a niko nije pogodio šta je. Otvori. Moguće. Beli luk. Beli luk. Evo ovako. Znate zašto sam ga donio? Nisam ga donio da bi ga jeli. Znači da ga... Zasadimo. Da ga otvorite lepo. Ne. Da se pripremi za sadnje. Dobro, dobro. Kako su životinje? Super. Krave su dobro. Hranimo ih na vreme sve. Svinje? Prati. Svi su super. Pošto idemo svi zajedno da ih hranimo. Da čujem. Šta? Ti su dobro. Jesu. Voda, jel ima? Ima redovno, ih obilazi. I pojim. Jel ima neki primjedbi? Hrane, jel ima sve? Ima hrane, dovoljno sve. Ima samo jedno pitanje. Ja to govorim sad pre nego što krenemo obilazi. Kasnije mora zadatke da se prihvati. Ajmo je ti gleda malo obilaza. Ajde. Pa Zorica, kako je samo još nema dan da je prošao za sad dobro. Dobar gazda za sad. Šta misliš, odakle da krenemo? Ne znam odakle da krenemo, zato što ovdje toliko posta ima da meni želudac mi se prevreće. Dobro, možda si meni prevrće želudac od vas, a šta da radim? Znam, ali ja samo znam da ću da ih poteram ko... Gledaj sad ovo, onu rupu više ne da vidim onda. Koju rupu? Pa votarabe onda. Završen svinjac, tako je, dobro. Na rupu neću da vidim. Dobro, zatvaramo rupu. Ovu kapiju hoću da namjestim da se svaki put otvara kad se uđe i izađe tamo. U redu, ova? Da. Zorica kao novi gazda mi se čini čudna, mislim da se još nije snašla u toj ulozi, kao svaki gazda prvi dan. Nagari gaz, drugi dan malo pusti i treći dan sve po starom. Ajmo da vidimo šta vam radu ovce. Jeli Zoko, ti primećuješ da je ovdje malo krenula trava? Krenula trava, zeleni tamo. Pogledaj kako nam je, ko u raju. E sad, vidiš, od danas, svaki dan, pre podne i popodne, dodrediš jednog čobanina da malo čuva ovdje ovce. U redu. Da ne bi ovce išli po senu i slami. Da, i da ne bi išli onaj tamo deo. Samo ovaj deo ovdje pasu, tako? Ovaj deo ovdje, pa zato da pravimo kapiju. Dobro. Zorica kao novi gazda smatram da je dobar izbor, s obzirom da je Zoka ipak i privatno gazdarica, i ima svoje domaćinstvo i radi se dosta ljudi i ume da radi organizaciju, tako da mislim da će ovo biti jako simpatična i interesantna nedelja. Gazda, šta je ovo? Nisam ja bila gazda, ja sam od sad gazda. Znači, to je ljubina dužnost. Ovdje nema ni kapi. Znači, ni kapi vode. Ko je zadužen za ovdje? E sad, lepo, kad uđete tamo, ja treba da vam zatvorim slavine, da vam ne dam da pijete vodu. Da vidite malo kako je kada ove životinje nemaju vodu ovdje pijete. Vidi, zadnja... Sram vas bilo, bre. Ajde vam, idemo dalje. Čekaj, bre, nemoj meni viče, sram vas bilo. Ja sam došao i našao stanje da tu bude nema. Čekaj, do sadašnji gazda. Njemu si trebao da kažeš, a ja ću da kažem. Ja sam lepo pitao malo pre, sve u redu, sve u redu. Znači, ona meni treba da preda dužnost, da bude sve kako treba. I ovdje, ali ima vode? Nema. Nema ni tu vode? Nema. Odlično. Nema. Sad ću da pitan ko je zadužen za kokoši i za ovce. Ajmo da vidimo šta je sa svinjama. Otvori poklopac. Ima. Jel ima vode? Sva sreća da ima, bankar negde. Dobro. Ne, ja ti kažem, dva dana je bio javašluk. Ovdje nema. Nema. Tako je. A da te pitam jednu stvar, se niko nije setio da očisti ovdje? Ne. Zašto? Pa zato što nije gazda naredio, nije niko rekao. E sad, jutru i uveče čišćenje obora. U redu. Jesmo se razumeli? Razumeli smo se. Zorka je legenda i sviđa mi se što je ona gazda. Mislim da neće biti nikakvih problema što se tiče poslova. Mislim da ćemo to sve završiti u najkraćem roku. Vidimo kako u štali.
Pa nećeš naći dobro stanje sigurno, jer par puta sam vidjela da se to dobro ne čisti. Ali čutim jer se ljute kad im kažem. Nema tu šta. Evo kao što vidiš. Evo vidio sam u pravu. Znači, juče... I sad ja kada se derem, ti će da kažeš ja se derem. Ja neću da kažem, zato što sve što si rekao u pravu. Znači, ti ćeš da organizuješ u ovoj nedelji posao, ko će šta da radi. Tako je. Ko će da ti bude odgovoran za kravu, ko će ti bude odgovoran za svinje, ko će da ti bude... Znači... Ja moram da menjam ekipu. Slušaj ti me ovo. Pravo da ti kažem. Posle mog odlaska sastanak i saopštava šta treba se radi. U redu. Slušaj sljedeći zadatak. Znači, ja sam... Ovde. Gledaj ti sad. Ovaj deo ovako. Dobro. Pola ovoga. Dobro. Da se zagradi ovako dužinski. Dobro. I ovde da se napravi obor da može 3-4 životinje tu da jedu. I da se napravo vrate od nabora. U redu. Zorica kao gazda mislim da će biti super. Ove nedelje nas čeka sijanje bašte. Mnogo ozbiljan zadatak. Pa zato mora ovo što pre da se završi. Znači ovo što si dobila zadatak, dole da se uradi. U redu. Da se obezbedi da mogu ovde svaki dan životinje... Dobro. Hoću ovce da pustate, da pasu malo, da čupkaju travicu. Ali da bude nekom iz njima. Nemoj da mi ostaviš ovde životinje, a da odete u kuću. Znači, mora da budu u nekom iz životinjima. Dalje muško, dalje žensko, ne interesuje. Ti koga odreš? Ovo više neću da vidim kao inventar ovde. Ni u ludilu više neću da vidim. A pomutit ću se isto da budem cijelu nedelju ja gazda. Ne gazda, nego manađer. Doviđenja, Proko, hvala.